Osim kože, može bolje da predvidi koronavirus od groznice i kašlja. Od suvog kašlja do gubitka čula mirisa postoji nekoliko simptoma za koje se zna da su povezani sa koronavirusom, a sada su naučnici sa King's College u Londonu i Udruženje britanskih dermatologa upozorili da osip na koži takođe može biti znak koronavirusa. Oni su podelili slike u 8 vrsta osipa na koje bi trebalo da se pripazi. Dermatolog doktorka Veronika Batali, koja je vodila ovo istraživanje, rekla je da ono pokazuje da osip kože može bolje da predvidi koronavirus od groznice i kašlja, posebno kod dece. Napravili smo ovu galeriju osipa tako da kliničari i svi zainteresovani mogu da je pristupe i pomognu u identifikaciji potencijalnog zaražavanja. Otkrili smo da jedno od šestoro dece dobije osip bez ikakvih drugih klasičnih simptoma, istakla je ona. Kako je dodala, većina osipa koronavirusa traju nekoliko nedelja i na kraju nestanu. U nekim slučajevima se prepisuju lekovi ako osip svrbi. Slike su prikupljene uz pomoć aplikacije koja je pokrenuta u martu kako bi pomogla naučnicima da prikupe informacije o simptomima koronavirusa. Osam vrsta osipa na koje treba da obratite pažnju su COVID prsti, ekcem na vratu i grudnom košu, usne, bubuljičast i mehurast, pitrijaza, purpura, neki je hvale i podržavaju, drugi suđuju i smevaju jer kažu urtikarija koprivnjača. Taj osip se javlja prilično rano u infekciji, može dugo da traje čak i kada osoba više nije zarazna. I pod osam je virusni osip.